Da. U sredu mora da se održi venčanje Zorice, odnosno Mandarine, i Mike, to jest Kebab Juniora. Gde ste mu našli to ime? Kebab Junior. Vaš zadatak je da uradite sve što bude u vašoj moći da se to venčanje ne dogodi. Aha. Da uradimo da se to venčanje ne dogodi. Kažemo stara, nema zubi, nije dobro obučena, između nogi cepana. Ja tražim snajku nevenu. Tražimo grejanu. Ne, nije poštena. Čekaj, ćemo mi to mora. Da. Kako ćemo, šta ćemo zapraviti po tom pitanju? Ali, brate, ona će da razume da smo to mići, kaže, otkud sad to? Kako to? Kako je to moguće da mi... Kako će to? Moramo smisliti nešto. Brate, samo nešto da vam kažem, molim vas. Poslali smo od nas jednu kutiju cigare u Mikin kofer, da kažete momo Miki da je to namenjeno za Andreju. Molim vas. Za Andreju, a ni slučajno Zorici niti jednu cigaru od toga. Andreji da molim te, brate, jer toliko mi je simpatičan. Bolje da ste Žao nam je, ceo dan je prosila cigare. Mi smo iz naša usta odvojili, njoj smo poslali, stavili smo u Mikin kofer. Molim te, kaži to bratu. Mika neće ni da znaju da ti ne puši, ne znam. Da. Veliki brat je iznova iznenađen koliko su Vasići velikodušni. Da, brate. Svaka čast, ljudi, svaka čast. Što se tiče vašeg dela ovo nedeljnog zadatka, veliki brat će vam dalje instrukcije dati sutra. Okej, brate. Okej, brate. Dogovoreno. Sada možete da se vratite vašim redovnim aktivnostima. Okej, brate. A čekaj, brate, ja nešto ne razumem. A kako ćemo mi to da je mi nećemo? Sutra će nam kaže... Sutra će nam kaže, brate, dalje. Dobro, okej, dobro će be oni malo mene. Ja sad nisam nešto malo s mene. Ne znam, iznenađena će onda nam kaže šta će nam bude naša uloga da to bar da tražimo neku bolju snajku, razumeš? Neku onu, na primjer, iz Jagodina, ona lepša ili onu drugu. Sutra će vam sve biti jasnije. Veliki brat vam želi laku noć. I mi tebi, brate, laku noć želimo. Ćao. Cigaru zapalit sad.